Stigli smo u plemenito mesto gde kraljevi počivaju, a istorija živi. Možemo da kažemo da je Oplenac najbolji spoj ljudi i prirode. Čovjek je nastao u prirodi. U prirodi raste, sazreva. Topola i sva naša sela, ima ih 30, zaista ima šta da ponudi. Reka Jasenica je za mnoge od nas reka uspomena. Mir, tišina, dobar vazduh, gostoljubivi domaćini su ono što je karakteristika i što je značajno za Jarmanovce. I tad se i rodila ideja da pravimo od Topole Toskanu. Nije ni čudo što kažu da Topola predstavlja mesto za kraljevski odmor.